Reč ima narodni poslanik Vladan Glišić. Izvolite. Zakone treba poboljšavati, ali nije dovoljno poboljšavati zakone. Ako imate korumpiranu elitu, ona zakone ne primenjuje, ili kako je pokojni Željko Cvijanović nazvao to, ološ elita. Pričati o tome šta u korupciji treba sprečiti u Srbiji, kako korupciju treba sankcionisati, ima smisla i zakonski to treba raditi. Ali korupcija ima jednu moralnu dimenziju o kojoj takođe treba imati stav i treba je imati u vidu. To podrazumeva da neko kome je određena grupa ljudi, određena zajednica, dala poverenje da je štiti i zastupa, da brani njene interese, tu zajednicu proda i svoj lični, sebični, sitni interes stavi iznad interesa zajednice. Naš narod ovih dana trpi posledice dva moralna koruptivna čina koja nas dovode u situaciju da se postavlja pitanje da li ćemo kao zajednica opstati. Jedan od tih činova je Briselski sporazum potpisan 2013. godine. Taj Briselski sporazum je omogućio jednoj grupi ljudi da ostanu na vlasti zato što je dao onima koji na Kosovu sprovode okupaciju da tu okupaciju mogu mirno da sprovode i da ih niko u tome ne ometa, da ih pre svega Beograd u tome ne ometa. Naravno, poštenje je suprotno od korupcije. Pošten čovek je dostojanstven čovek. Takođe, solidaran čovek je suprotno od korupcije. Ali oni koji uteruju kolonijalni i okupacioni poredak na ovom prostoru, na Kosovu i Metohiji, okupacioni, u ostatku Srbije kolonijalni, ne vole poštene ljude i zato je ova korupcija koja se širi Srbijom podstaknuta od onih koji 20 godina sprovode i kolonijalni poredak i okupaciju Srbije. Tako da mi dolazimo u situaciju da taj Briselski sporazum koji podrazumeva podrška okupatoru da može na miru da preuzme teritoriju Kosova i Metohije ima svoj pandan u odluci Vrhovnog kasacionog suda danas, to je s ovih dana, kojima je bankama dozvoljeno da dalje pljačkaju naš narod izmišljajući troškove koje nisu prikazali. Tako će 250.000 naših sugrađana biti oštećeno, tako će 90 miliona evra još dodatno opljačkati banke, pred banke. Hoću da budem naivan i hoću da pretpostavljam da režim nije želeo ova dva koruptivna čina. Da verujem da je Briselski sporazum potpisan zato što smo hteli da pokažemo da smo kooperativni, da nismo tvrdovrati, da nismo faktor destabilizacije, već stabilizacije na Balkanu. I hoću da verujem da vam je trebalo 9 godina da shvatite da to što mi sve primenjujemo, a druga strana ne primenjuje ništa, jeste nešto što nije normalno. Ali ono čime vi dokazujete da ste bili prevareni, jeste ono šta ćete sad učiniti. I ono što je Savet bezbednosti naše zemlje ovih trenutaka donosio, jeste deo mera koje treba doneti. Međutim, puno pranje obraza za taj Briselski sporazum bi bilo poništavanje celog tog sporazuma, pošto ga druga strana nijednom nije primenila ni u jednom segmentu, proglašavanje svih mera koje su već iz svih onih segmenata našeg državnog i društvenog života na Kosovu i Metohiji koji su već predati Prištini i okupatoru za nevažeće, što znači nismo se mi saglasili i predali, nego su oni oteli. Proglašavanje za personu non gratu gospodina Lajčaka i sličnih koji mešetare dole i postiču Prištinu da radi ovo što radi. To su mere koje bi bile u skladu sa danom nacionalne zastave i nacionalnog jedinstva i onim paradiranjem koje smo imali u Beogradu. Jer bez toga to će sve biti tužno i ružno. Paradirati u Beogradu i srbovati, a ovako reagovati na šamare iz Prištine je nešto što sve nas dovodi u situaciju da se osjećamo poniženo. A što se tiče Vrhovnog kasacionog suda i sudija na koje mi realno ne možemo da utičemo, pa ni vi, postoji druga mogućnost koja može se uraditi, a to je da se vrati porez na bankarske usluge koji je ukinut, pa da mi lepo od banaka naplatimo to što će opljačkati od našeg naroda, jer pretpostavljam da ćete pred izbore, pošto to je 250.000 birača i vaših birača, da ćete naći načina kako da iz budžeta te ljude obeštetimo. Ali onda ajde da banke nateramo da napune taj budžet. Sa te dve mere pokazali biste da su vas prevarili,
i da niste saradnici okupatora, nego saradnici svog naroda. Hvala.